Галерії Чадоміра Крстич історичний архів у Піроту під покровительством града Пірота організовує тварини ізложби автора Бора Дмитрійовича Міладіна Мілошевича під назвом «Сєдні Амерички держави Србія 1918-2018. Дипломатські культурні односи». Ми смо као град покушали да ову годину, када се обележава jedan značajan jubilej, ili odnosno više jubileja, dakle 100 godina, pre svega 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata, da damo doprinos u obeležavanju tih događaja. Dakle, organizovali smo, da vas podsjetim, izložbu sa Francuskom ambasadom, bukvalno povodom oslobođenja grada Pirota. Organizovali smo jednu naučnu konferenciju, možda pretencijozno, ali Bora kaže da nije pretencijozno, da je dobro protekla, uz pomoć društva istoričara grada Pirota i njima se zahvaljujem. I još nekoliko malih događaja kao što su predavanja, naučno-popularna predavanja, sve u želji da građani Pirota, pre svega mlade generacije, malo nauče o našoj istoriji, o mnogim događajima koji smo izgleda zaboravili ili koje nismo dobro ni znali. Sve ove događaje koje je vaš gradonačelnik nabrojao svrstavaju Pirot mnogo iznad nekih većih sredina na kulturološkoj mapi Srbije i to je bio jedan od razloga, prosto jedna vrsta omaža da kada jedna sredina uradi takve stvari, vi morate doći ovde sa ovom izložbom. Drugi razlog su takođe bile vrlo vredne kolege iz arhiva, imate jedan takođe od izuzetnih arhiva u Srbiji i možda treći razlog, a možda i drugi, a možda i jedan od najznačajnijih, vi imate i gradonačelnika, imate jednog sjajnog gradonačelnika. To sa punom odgovornošću mogu da kažem, ja sam obišao celu Srbiju, poznajem celu Srbiju, ovo nije politika, ovo je kultura. Adam Šik, politički ataše u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, zahvalio je autoru kao i svim organizatorima koji su pomogli i podržali izložbu. Meni izložba je interesantna zbog toga što kaže o istoriji da možda mi smo zaboravili i ja mislim da to je važno da se sećam ovu istoriju. I ja mislim da u sistini istorija je o prijateljstvu između Srbije i Amerike. Ova izložba je pokušaj da se koliko je to moguće sublimira jedan buran vek i vrlo sumarno osvetla najbitniji detalji u diplomatskoj i kulturnoj relaciji dveju zemalja, geografski udaljenih, ekonomski, politički, kulturno-simetričnih, ali isprepletenih mnogim zajedničkim interesima i aspiracijama.